I pozdrav svima i dobrodošli u novi video. U live-ovima sam pričao o razlozima pada Bitcoina, pa eto ko svi koji nisu gledali, nemaju vremena da gledaju tako dugačak klip, napravit ću vam sada sažeto moje mišljenje i neke stvari koje verujem da su uticale na celu ovu situaciju. Prvo pogledat ćemo chart i pokazat ću vam neke vrlo jednostavne stvari. Dakle, evo nam ga ovde chart. Bitcoin, videli smo, nije uspeo drugi put da probije 60.000, to je već bio jedan znak za trejdere. Tako da morate da razložite stvarna dešavanja, chart i velike trejdere i manipulatore. Dakle, svi gledaju suštinski u isti chart. E sada, ono što je jako bitno bilo, bio je ovaj nivo neke 42.000, dakle vidite ovu zelenu liniju, sad sam na tabletu pa mi je malo teže da vam pokazujem, ali vidi se sve svakako. Dakle, to je bila linija gde smo probili 40.000 ono prvi put, jako, i posle smo išli do 60, evo pokazala se nekoliko puta ovde kao support, znači vidite ovde na početku, pa ponovo ovde nekoliko puta, i to je bila linija koja je bila jako bitna da bi se nastavio u ovom trenutku, u ovom nekom zavetu. Međutim, mi smo to probili. Sledeća linija koja je bila bitna je ovo ovde plava linija, malo je tanja, to je 200 day moving average. Dakle, ako pogledate nju, dakle, od početka bull marketa, vidite plava linija je dole, dakle, kada smo nju probili, krenuo je bull. I u istoriji Bitcoina vrlo je često to tako, znači 200 day moving average, kada smo iznad ove linije, mi smo u bull marketu, kada smo ispod, mi smo praktično u bear marketu. Ne mora uvek da znači, ali jeste bitan indikator, pogotovo traderima koji znaju da iskoriste ovakvu situaciju. Šta se desilo? Pa evo, pogledajte ovde šta se desilo. Bukvalno čim smo pipnuli ovu liniju, raspali smo se dole do 30.000. Znači, u jednom danu smo imali pad od 10.000 dolara. I ono što je sad interesantno, napravio sam ovde kanal između 30 i 42. Znači, ovaj prethodni support je sada resistance, sada je tu otpor. I ako pogledamo ovde, 30.000 je takođe bio support, odnosno podrška ceni, jel te, više puta ovde u istoriji kada gledamo, i juče, ili preključe, kad god gledate ovaj video, dakle, je takođe se pokazao kao dobar indikator gde se nalazi trenutno podrška za cenu. Evo, već smo sada oko 40.000. Mediji će vam pričati, a Kina nešto banovala, ljudi, bukvalno u zadnjih dve godine Kina je 6 puta banovala, tako da nebitna je Kina, apsolutno nebitna vest. Ovo je vest koju koriste oni koji manipulišu tržište kao paravan za svoju manipulaciju. O čemu se radi? Prvo imali, ovo je bio ono bukvalno perfect storm, znači Bitcoin pada u nekom trendu, pada, po chartu je normalno da padne, tako da tu mogu da se sakriju. Sa druge strane, Elon Musk tamo tweetuje neke gluposti, Kina nešto banuje, savršen paravan, jer ljudima je uvek prvo pitanje zašto pada, mediji izbace, pa evo Kina je banova, Leno Musk je tweetao, mora da je palo zato, a u pozadini veliki igrači jednostavno manipulišu tržištem, kupuju jeftino. Kada je Bitcoin pao ovde, kada je ETH pao ispod 2000, niste mogli da se ulogujete na Coinbase, niti na nijednu bitnu menjačnicu. Tako da je to još jedan dokaz toga. Dakle, samo oni veliki koji su bili spremni su mogli da kupe. Pazite sad, imali smo ovaj post koji je 18.5. Znači, dan pre pada, gde je lik napisao tačno koliko sati će se desi. I meni je odmah bilo sumljivo, jer se po našem sad vremenu desilo u 3. Tačno u 3 sve kriptovalute padaju svugde, odjednom. Vrlo čudno, ali opet kažem, sve ovo bilo vrlo koordinisano. I pazite sad šta kaže ovaj post koji je dan pre. Kaže, čao drugari, ovde neki insider, za sve one koji bla bla bla, nećemo to, ali kaže, bit će announcement from China soon, znači bit će neka vest iz Kine. Eto. Kaže, picture is semi-related. China will recycle used white guys. Nebitno. Dakle, desit će se veliki, veliki pad i desit će se fad, znači puno tih nekih negativnih vesti, praktično sve u isto vreme i može da padne. Znači, pazite sad situaciju i kaže, ovo vam pišem da biste mogli da iskoristite i da ga kupite što niže. Kaže, bit će koordinisani sell-off da padne cena ispod određenog nivoa da likvidiraju jednog stakeholdera. Dakle, nekog ko je kupio i ko je kao delimično odgovoran za ovaj pređašnji pad. Ne znamo ko je to, možda je Musk, možda nije, ne znamo, ali nekog su hteli bukvalno da likvidiraju iz tržišta i kaže, svi bi trebalo da iskoristite ovu situaciju i ono, popite kafu i uživajte u predstavi i takođe on najavljuje 70.000 u nastavku. Tako da, vrlo često, kažem, prva stvar koju neko pita kada nešto padne je zašto.
Prva stvar koju vidi su neki mediji, neka vest itd. itd. A u pozadini veliki već znaju sve to, već su izračunali chart i znaju da traderi, ako vide da se približavamo 200-day moving average, ako vide da propada ovaj support, oni će prodati. Znači neki drugi traderi, ne ovi masivni traderi. Dakle, budite oprezni, budite pametni, nemoj da vas i stresu ovi veliki, opet kao što pričam, moramo da naučimo da plivamo sa njima. I da ne reagujemo emotivno na ovoliko velike padove. Također, naravno, treba biti pametan, uzimati malo profita, svaki profit je dobrodošao, ali ne treba prodavati u minusu. Tako da, ova situacija je onako prilično fake, ovo je stvarno jedan od najozbiljnijih padova Bitcoina u istoriji, ali videli ste šta se desilo, ovaj pad ne bi bio toliki, ali nisu radili ni menjačnice, ni ništa. Promenili su se malo ljudi, moram da priznam, i to na pozitivno, da je mnogo ljudi juče kupovalo. Naravno, ovi nubovi koji su došli pre par meseci, prva reakcija je daj da prodam da spasim što imam, što je ono, logična prva reakcija, kasnije naučite da ne reagujete na ovo. Ali vidim da je dosta ljudi ono, ja sam kupio danas ovo, ja sam kupio danas ono, ja sam kupio... I ljudi su pokušavali da se uloguju u kojima iz... Ne da prodaju, nego da kupe dip i da su radile menjačnice. Mnogo ljudi bi više kupilo i ne bi ovoliko pala cena. Tako da, budite svesni toga, oni su znali da će ovo da proizvedu, da ljudi neće moći i da će cena otići nenormalno nisko i da će time likvidirati pozicije onim ljudima koji rade longove i shortove, tu su ogromne pare u pitanju, tako da to vam je to. Još jedna manipulacija, budite pametni, budite oprezni, kao što uvek kažem, budite spremni i na pad i na skok, pripremajte vaš portfolio, ako vas je ovo mnogo pogodilo, znači da ste previše ušli, ako vas nije pogodilo, svaka čast, i to vam je to. Tako da, to je to što se tiče ovog update-a. Ostavite like, pišite komentar i vidimo se u sledećem klipu.